Odziv je bio jako veliki za današnje glasanje. Pokazalo se da su sve stranke zainteresovane da u Savet mesne zajednice i nadzorni odbor mesne zajednice prođu njihovi kandidati. Današnji dan je jako protekao u redu, nije bilo nikakvih incidenata. Sporadične nesuglasnice su bile koje svugde zato što nervoza i svima je interesantno da njihovi kandidati prođu, tako da u principu bilo je bez nekih većih problema.